Stefan Janković, je prvo pitanje, kako si, nije ti bilo jedno vreme zbog distorzije, ili tako, zgloba? Da, pa izvrnuo sam zglob protiv, je to treća utakmica, ja mislim Užice, jel da? Izvrnuo sam tu zglob i radio sam te terapije, odmarao sam 10 dana i krenuo sam, evo mislim da mi je ovaj treći, četiri trening, tako da ono sve je dobro. Hvala. Sad sve u redu? Jeste, radio sam, kažem, ono 10 dana. Mislim, nije ni to strašna povreda, nego više ono tokom pripreme sad malo da to lečim i to je to, sad se vraćam polako. Još pa nekih sada manje od 10 dana do početka, do prvog kola Evrokupa protiv Juventuda, kako ti ocenjuješ tako i iznutra i sa strane stanje u ekipi? Da, pa mislim unutra nema šta, sve je pozitivno, hemija i stvarno treniramo izredno, stvarno dolazimo svaki dan, smo tu sa energijom, iako smo umorni, iako su bili, da kažemo, naporni pripreme, igrali smo te utakmice, imali smo 5-6, da sve je dobro, spremamo se, nema šta, spremamo se sada za taj početak, trebali smo da igramo da još jednu utakmicu, ne znam da li ćemo, ali čekamo Juventud za 9-10 dana. Koliki je to problem što nema dosta jačih utakmica? Prethodnih godina moglo se igrati na međunarodnim turnirima, dolazili su i ovde evropske ekipe, evo sad Partizan nije mogao ni u Sloveniju da vidite da ode, vidimo, odlažu se mnoge utakmice u Evropi. Koliko će vam to biti problem na početku? Moramo da naviknemo, nema šta. Biće ovo stvarno čudna sezona, pogotovo sad na početku. Krećemo normalno, ajda, i vidit ćemo kako je šta, ali nije ovo, da kažemo, kao pre da si odigrao ti jače utakmice, da znaš ono na čemu si, da smo odigrali, ajde da kažemo, još ovu svoju Olimpiju značilo bi, ali ne možemo, jednostavno takva je situacija i krećemo za 10 dana da odigramo Evrokup, da krenemo sa ABA ligom, moramo da se naviknemo, to je to. Mislim, ne zna se, stvarno se ne zna što se tiče korone, kako će da izgleda sezona, da li će da bude prekida, da li neće. Ja sam digao ruke što se tiče ne sezone i to, ali da ja sada ne, da li će da bude drugi talas, neće, svi smo u fazonu, treniramo, nema šta, mi ćemo da budemo spremni kako god da izgleda ta sezona. Kad bi pravio paralelu u odnosu na onaj Partizan, kada si došao, šta je slično, šta je razlika? Ekipa? Pa ima tu dosta momaka, nema šta, pogotovo ja nisam bio tu prošle godine, ali normalno ja sam sa svima i u kontaktu i bio sam na, da kažemo, 3-4 utakmice. Kad sam ja došao, bilo je Čanak pa Trinkieri, bio je taj sistem sa Trinkierijom, nema šta. Mislim, što tiče atmosfere i što tiče momaka, to je malo te ne, da kažemo, sve isto. Normalno, sad je došao Vlado, sad je malo drugačiji sistem i da kažemo, po meni, ne kažem da je, bilo je sjajna atmosfera i hemija, ali mislim da mi stvarno, mislim, svi se gotivimo, nije kao da nije bilo to pre, ali stvarno imamo baš dobru hemiju i na terenu i van. Što se, mislim, meni se sviđa što na terenu stvarno ono šibamo se, mislim, gledaš ti tegi, mi stvarno treniramo 2,5 sata, ono, rokamo se i posle nema šta, stačionice, odemo, klopamo, sve je super, tako da ono, meni se stvarno sviđa ova atmosfera i imamo taj osjećaj, imamo taj, mislim, ja nisam bio tu prošle godine, ali da odradimo posao do kraja, što bi rekli. Imamo taj cilj da osvojimo, kao što Partizan uvijek ima u košarci, nema šta. Ali meni se sviđa baš atmosfera. Nije bilo ništa loše, da kažemo, ranije, ali stvarno su svi fokusirani i, da kažemo, zreli. I ja sam sad ono, prošao ovde 3 godine sam živo, mislim, i meni je drugačija glava, to se sa godinama, da kažemo, to se sve dešava.
gledajte obavezno TV Košarkaškog kluba Partizan.